Ljudi, evo nas još jednom eksperimentu. Danas ćemo nešto isprobati s rakijom. Što neće? Pa neće. Ne može. Evo, sve ti uflaš, vidi. Evo, tek sad. Šta je rad? I šta bi trebalo tu? Nije izgorilo, nije uhvatilo. Jes bilo. To gas. I evo ga. To je rakija Spusti unutra. Gori. Baš je jaka. Spusti dole, spusti dole. Spusti dole da ono... Utopi se, Bog te. Pologično da će se topiti. Baš je jaka, sad će se istopiti. Vidite, počela nam se. Ma tu sam malo... Tu bi se... Vidite šta je bilo. Jadna ova... flaša. Počeo već tako gori. I to bi bilo to za ovu epizodu. Vidimo se u idućoj epizodi.